davno vremena kada je svet bio jedna velika avlija i dok nije bilo ovoliko komšija u šoru, bio jedan Peter. Njega su posetile vile proročice i prorekle mu da će iz svoga sela krenuti na put dalek. I na tome putu bez konaka da će uz pomoć pajtaša svojih naći sudbinu svoju. Ovo je priča o njemu. On upravo stiže u Bircu zvan diskoteka na Siriusu. Mislio sam da ćete naći ovdje. Ohoho, davno se ne videsmo. Slušaj, Cope, veni prijatelju, potrebna mi je tvoja pomoć. Usnio sam san. Vile su mi rekli da me sudbina čeka u planinama istine u dolini otkrovenja. Dobre. U potragu da moram poći. Aha. I da mi u toj potrazi mogu pomoći samo najvernije prijatelji. Da, da. Ideš? Prijatelju, za tebe sve, sem para. Znaš da sve dajemo na moje. Ajmo. Pod velom noći odjahaše u pravcu velike varoši. Dobar dan, dragi gledalci. Došli ste tačno na vreme za početak trke motorni karoca. U prvoj stazi je Olaf Tvrdi, u drugoj Srećko Maler, zatim Jiu-Jitsu Yang Tseng Yang, internacionalac iz zasad neistraženih istočnih predela. Onda glavni favorit Ben Moore, a u zadnjoj je potpuni outsider Tony Donet. Evo sudi upravo daje znak i trka je počela. Šta se sad dešava? Srećku Maleru je posle samo 10 metara nakon starta eksplodirao motor. Pove je Olaf Tvrdi, ali ga Jiu-Jitsu ili moštveni udarci tigru i stilom izbacuje iz dalje trke. Ben Moore se približava Yang Tseng Yangu i upravo ga pogađa ciglu glavu, ne znam da li je to popravili, ali sudije za sada reaguju. Trka se nastavlja i sada su oba preostala takmičara podjednaka. Ben se opasno približava Tomiju i tere ga sve bliže zidu arene. Samo 100 metara je ostalo do cilja i izgleda da će Tomi završiti kao fleka na zidu, ali ne. Kakav potez! Na samo 50 metara od cilja Tomi odlučuje da Benu ispriča vic. I ovaj se izrede hvata za stomak i u silovitom grohotu pada sa karuca i on učini se svaku kosku na telu valjajući se po prašini arene. Imamo novog pobednika, Tomi the Man! Hvala, hvala! Tomi the Man, uvijek si bio moj čovjek. Slušaj, Copy i ja smo u potrazi za mojom sudbinom u planinama istine, a on ide da vidi imali neka iza njega, a ponili smo roštilj, pa aj s nama. E, sjajno, i onako mi je dosadilo ovde, ili pričam fazone lavovima ili gladijatorima. Sad su još izmislili motorne karuce. Zeznut ovaj show biznis, bre, treba mi odmor, idem. Odoše Bekrije po još jednoga. Dobar ovaj burek. Koli me to čupa iz mira mikrokozma, da? Alo bre, di si momčino, Peter je ovde. Peter, ti znaš da telefon još nije izmišljen. A da. Au, teška ova vrata. O, otkud ti, Pitere, u manastir kod mene? O, mistični, izvini što te prekidam u meditiranju i omovanju, okay. Ali pravimo neku žurku preko u planinama ludila, istine. Da. E, pa sam kontao ako hoćeš s nama, dobrodošao si. Alright. Treba neku sudbinu da nađem pa ćemo društiljemo. E, može? Of course. E, matori, koliko još? Još malo. Jesmo li stigli? Ne još. Možda da pozovemo taksi. Samo da je telefon izmišljen. A da. Jesmo stigli? Ne još. Vata mi grč u levoj nozi. Zamenit ćemo je u sljedećoj mesari. Jesmo li već stigli? U stvari jesmo. To je to, dolina otkrovenja. Moram da vam priznam nešto. Marketing. Draga, vratio sam se iz pohoda. Donosim odrubljene glave, zlato i dijamante. Dragi, opet si isprljao oklop. Vidi na što liči, blato, krv, ostaci hrane. On više nikada ne može imati isti sjaj. Ali draga, preko Kuthuna sam od Atila lično doneo najnoviji rimski prašak uz Arielix. Garantovano skida sve mrlje i sve komšinice će ti pozavideti. O dragi, takva si muškarčina. Bio je ovo ekonomsko-propagandni program, a sada nastavljamo sa zabavnim programom. Moram da vam priznam nešto. Celu sam priču izmislio. Sve sam izmislio. I vile, i potragu, i naratora. Hej, ja sam stvar. Ne obazrite se, tako da je to velika istina. Što si nas doveo onda? Prijavio sam se na Akademiju za dizajnjera zvuka, pa moram predati jednu kratku zvučnu formu sa elementima radiodrame, pa sam vas zato iscimao. Ne bih da se mešam, ali mislim da nas neko sluša. A kak da vas ne slušam kad lupate glupost? Šta se to čuje? Šta? To brujanje. Mislim da je to kraj. Kraj čega? Tvoje radiodrame. Ma ne može biti, pa tek smo stigli. Da, da, di je vas ti? A
autor želi da se zahvali sljedećim personama: Lani, Žuletu, Copetu, Miti i Goranu.